Dobar dan, dragi ljudi, dobrodošli na Sihtermaniju, broj 1.800.000. Dobrodošli, da. Evo, jutro je 10:16. Idem kod Nine da se ošišam, nova godina, samo što nije. Ne znam, ovaj klip kad se bude emitovao, možda će se čak emitovati za novu godinu, ne znam nija tačno, ali možda i posle nove godine. Nema ni veze, opušteno. Idem da se sredim, da se malo dovedem u red, vidi brada kolika mi je, vidi kosa, gledaj kakav sam bre, aman ljudi bre, idem da se dovedem u red. Zakazao sam 30. kod Nine, tako da idem danas da se ošišam, da se sredim, idete i sa mnom, normalno. Posle toga idem da kupim nešto Luni za novu godinu. Da budem iskren, ne znam šta ću ja kupim, ja ne znam. Da budem iskren, eto. Pa da vam kažem, bi mogli vi meni nešto da kažete šta bi ja to njoj mogao interesantno da kupim? Kad se bude emitovao ovaj klip, kakva glupost, kad se bude emitovao ovaj klip, Luna će uveliko imati poklon u rukama. Ali nema veze, eto, nego za nekad, za ubuduće nekad, dajte mi predloge neke simpatične, kreativne, a samo nemojte nešto, razumeš, ono standardno. Otprilike nešto, dajte mi predloge, pomozite mi, ja bi njoj svašta kupio, ja bi njoj kuću kupio, sad odmah, evo, da znam da joj se sviđa ta kuća, avion. Znaš, ja bi njoj dušu dao, razumete, ali ne znam šta da kupim, a da bude onako zanimljivo. Morat ću danas ozbiljno da mozgam. Otiću negde u tržni centar, malo ću ja razgledam levo, desno i ako ne jedna, makar dve, tri stvarčice neke simpatične, interesantne da odaberem, da kupim. Ne znam ni ja šta ću kupiti, ali idemo posle kasnije, kad se ja budem ošišao, pa malo kasnije, idemo od tržnog centra da kupimo nešto. I mi moram da kupim nešto, naravno, ne mogu, znaš, neku igračkicu koju će obožavati, nešto zanimljivo, i njoj moram da kupim. Nova godina je, ljudi. Mislim, katastrofa, katastrofa. Nije katastrofa, šta sad? Bitno da smo okitili jelku. Ali u principu je katastrofa što smo okitili 2-3 dana pre nove godine. Nismo stigli, čoveče. Evo ga majstori, bre, juče bili majstori u stanu. Danas će doći majstori u stanu. Svaki dan su majstori u stanu. Svaki dan nešto da se utegne, dotegne, zašrafi, ovo, ono, probuši, stavi ovo, stavi ono. Znaš, ima dosta stvari koje ja sam znam da uradim, mislim, ono, ali opet neću se mešam u taj majstorski posao, nek rade i oni. Opet, naravno, simpatičan, interesantan klipić i vrlo paradajzičan. Da, paradajzičan, jako paradajzičan. Samo ostanite do kraja i pogledajte šta sam to kupio Luni. Iako nemam pojma šta ću da joj kupim, ja ne znam stvarno. Bravo za Nino. Mozgao sam i došao sam na ideju da ipak kupim nešto od garderobe. Možda će neki reći, nije kreativno, nije zanimljivo, gledat ću da bude baš nešto lepo po mom ukusu, a da se svidi Luni. Evo, potrudit ću se da nađem neki baš lep komad garderobe. Razloga što ljudi, pre nekoliko dana smo se preselili, poklonili smo tonu garderobe koju inače ne nosimo i mogu vam reći da smo oboje malo utanjili sa garderobom. Tako da mislim da će to biti ipak pametno nešto, da kupim nešto onako kvalitetno, lepo, da bude meni onako baš zanimljivo, jel? A i njoj da se svidi, znaš. Da li ću da ubodem, da li neću, ne znam, vidjet ćemo kasnije. Ne znam zašto, ali ovo mi se čini baš dobro za nju. Sad za zimu, ovo je baš toplo, fino. Mislim da ću ovo uzeti. Mislim da je ovo super, ovo ću uzeti 100%. Jedan šal, kapa, sve u paketu, sve roze, njena omiljena boja. Pa ja mislim da nije greška. Pakovali smo lepo, fino. Sad idemo da kupimo nešto za Miju. Neku simpatičnu igračkicu da se zanima. Sad ćemo da vidimo. Šta kupiti sad? Šta kupiti, da li ovu kucu što laje? Pošto voli, ona Loli obožava, da joj kupimo Loli na baterije. Ali Loli će se ljuti posle. Pa
Kupit ću ovu kao loptu. To je broj 1. Ovo ja mislim da može da se svidi. To su kao mekane neke kocki. Da stiska se, zeza. Pakujemo, pravimo novogodišnje paketiće. Svaka čast osoblju Dexiku. Evali ili ne, operacija je uspešna. Evo dok sačekam osoblje Dexiko radnje da upakuju poklončiće. Da vam se javim, da kažem da uskoro idemo da vidimo kakva će reakcija biti Mije i Lune na njihove novogodišnje poklone koje sam im ja kupio. Ne mogu da verujem da je zadatak uspešan. Mislim, nije 100% uspešan. Treba da se svidi, da se svide poklončići mi i Luni. Ali ja sam kupio sve, ja ne mogu da verujem. Koje olakšanje. Mi sam kupio 5 stvari, Luni sam kupio 3. Idemo da ih iznenadimo, stavimo to pored jelke i da snimamo! I evo, došli smo do dela kad ćemo da otvaramo poklončiće za Miju i za mamu. Evo, ova bela je ovde za mamu. Vi kako lepa jelka. Jeste. Pa stvarno, malo ćemo još da ju udesimo, kupimo vrh i bit će fenomenalno. Ajde. Najlepše za kraj. Ajde. Što si mi kupio oko? Oko, kupio sam ti nešto. Da vidimo. I ti si uzbuđena, jel' tako, Mija? Pa, Beki, šta smo dobili? Evo, vidi koliko si uzbuđena, vidimo. Stvarno, mnogo si uzbuđena. Wow, Duks! Znaš da ja volim Duks, sve. To, to je oversize, veli? Tako je, da. Dole možeš, samo čarape možeš, ono, to. Bravo, to baš sam te video u tome. Jeste, moja omiljena boja. Boja, naravno. Beki! Da. Dobila maki, vidi šta je dobila. Eto, možeš da probaš to dok se mi... Oću, vidi ovo. To je šal i kapa. Jo, ne mogu da imam kunđu, ali... Da, čekaj. Imam kunđu, pa mi je možda malo... Top, ovo je baš toplo. Jeste, da. Super drag. To, kad budemo išli negde na zimovanje, a ići ćemo, hvala Bogu. Savršeno. Trebali bi negde da idemo. Savršeno. Baš sam te video u tome i nekako mi se baš svidalo. Kao moje, sviđa mi se boja, naravno. I sviđa mi se što je nešto što mogu sada nosim. Nemoj da si ljuto, evo. Dobro, Duks, a? Probaj. Kuku. Ha? Beki! Gde ćeš ti? Polako! Mija? Polako, Bekice! Evo, evo ti, mama, da tebi. Viš šta radi? Što ovde je mekano, ne može mi se pozirio. Se valjaš tu, alo? Radilo mi se! Slatko tako, šašalo. E, vidiš koliki je? Dobre, tunika, odlično, ja to volim. Tunika Duks. Super. A? Hvala, oko. Evo ti kapa. Čekaj kapo da ti stavim. Veća kapa od tebe. Idemo dalje. Idemo dalje za Beki. Bekiće, sad idu tvoje ljubavi. Oćemo da, ajde. Tata je to sve lepo upakovao. Normalno. Šta si to dobila? Wow, ovo su neke nove zanimacije i igračke. Wow, Beki! Vidi, vidi. Voli, voli poklone. Voliš, pa i treba, Beki. Pazi, uopće. A, ćemo da otvorimo? Da, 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 da. Bukvalno. Evo ga. Wow, ovo je svašta nešto novo, zanimljivo, tata, bravo. Ovde se stave igračkice, ovde ona i ovde ona čačka. Bravo, tata. Ovo je da uči da puzi, je li tako? Fun and learn, baby. Bravo, Beki. To je kao njen duša. Bravo,
Bravo, živote, mamin, rodila mi se sreća. Eto, idemo dalje. Idemo dalje. E, ovo je nešto za decu 12 plus mjeseci, ali ja mislim da je Mija napredna, tako da mislim da je to za nju sad super stvarčica. Da, Beki! Moguće! Bekice! Evo, kupio tata. Šta si dobila? Kod maske je tu, jesno. Ćao, čero. Pogledaj se si dobila. Pazi, loli. Da ja ću. Ajde. Probam. Možda neću moći. Ma ne moram. Ne. Jasno. Jao, Beki! Zatrpali smo je. Jeli, Bekice! Wow! Gde ćeš? A ti, ono uvijek nešto treće je zanimljivije. Papiri neki. Da. Vidi, bebo, ovo ovako ređeš, vidi. Wow! Dobro, idemo dalje. Au, Beki, još ima. Vidi, ovo je neka lotica. Aha, ovo juri da bi krenula da puzi, vjerovatno. I kad sam vidio tvoju lopticu... E? Kako je lepa! Bravo, tata! Bravo, sviđa mi se! Ti se sviđa, Beki! Odmah ona, Bože, koliko si lepa! Evo ti! Idemo dalje. Šta si se uzvrpoljila? Šta je još to tata simpatično kupio? Ovo je nešto mekano. Jao, Beki. Šta si dobila? Ona kao da zna. Sva je ono. Vidi. Ej. Jao, su one kocke. Vidi. Loptaju se svi. Vidi, da. Vidi! Wow, imam nove igračke, nove animacije, predivno tata, bravo! Ali ostavila si to najsimpatičnije za kraj. Znaš šta je to najsimpatičnije, kada sam znala. Da. Nešto čupo. Wow, Beki, dobila si još jedan novi, kako se zove, skafander! Savršen je, vidi Beki, ona je sad u lopticama, dobro, ovo je više da nam se mami svidi da je obučena pa da, njoj. U principu da, to smo Čero, i gledali. Čero, prelep je. Bravo, kaže, bravo tata, sve mi se sviđa. Juhu, imam nove igračke. Kako se to da je namontiramo nešto, stavi. Ovdje se zakače te. Ovdje ona legne leđima. Ima reakcije. Da, ona je baš ono u haosu. Muševe. Eto. A, lepo sve. Ludilo smo ti napravili tu za novu godinu. E pa neka vam je srećna nova godina. Želim vam sve naj. Da ste mi žive i zdrave. Hvala puno, ako mi tebi želimo. Šta mi želimo tati isto? Šta želimo tati? Reci u kameru tamo. Ajde. Evo ti. A? Reci tati, šta želiš? Da guram nešto u sve. Eto, i vama, dragi naši gledalci, želimo sve najlepše. Tako je. Budite nam zdravi, budite nam srećni. Želimo vam puno para. Puno zdravlja, uspeha u poslu, u karijeri, ljubavi vam želimo najviše, lepo se provedite i ostanite uz nas, pozdravimo vas puno. Ćao! Ćao!